Гостинске игре. Pa evo nas u velikom gradu, Žućane. Da, Vučko, ali sam gladan i umoran i ovde, kao što sam bio na selu. Žućko, da znaš da sam za naš boravak ovde odabrao jedno sjajno mesto. Zaista, gde je, Vučko? Gde pa, da vidimo gde. Eno tamo. To je to, Žućko, hotel Intercontinental, čuven zbog svojih perjanih kreveta i prepinjene kuhinje. Lepo zvuči to sa perjanim krevetima, Vučko, ali da li mi je hrana dobra? Tišina, Žućko, za mnom. Imamo li rezervaciju, Vučko? Zar ne treba da se prijavimo? Da se prijavimo? Da. Pa ovo je hotel, Žućko, ne televizijski kviz. Osim toga, naš boravak ovde bit će mnogo prijatniji ako ga ne razglasimo. Stojte, momci. Polako, Žućko. Primetio nas i hotelski detektiv, ali ništa ne brini. Mogu ja to da sredim. Kuda ste vi to krenuli? Zar ovo nije svratište za iscrpljene pešake? Ne, ovo je hotel za umorne putnike. Pa, gospodine, mi smo umorni putnici, tako da mislim da ispunjavamo uslove da budemo gosti. Izgledate mi kao dvojica Vukova. Plašio sam se da će nam to reći, Vučko. Veoma ste to dobro primetili, gospodine. Međutim, osim bogataša, većina hotela primi po jednog ili dva vuka na vrata. Da, tako je. Ali loše je za posao ako se oni muvaju po predvorju. Zato brišite. I nemoj da vas ponovo da uhvatim. Kako su neki kurjaci drski. Šta ćemo sad, Vučko? Tišina, Žućko, tišina, umujem. On umuja, trebalo bi da razmišlja. Imam ga, Žućko, imam rešenje. Pošto ne vole vukove na glavnom ulazu, ući ćemo na sporedni. Evo nas, Žućko, ulaz za poslugu, predvor je dobrog života. Žućko, osjećaš li ovu nadražujuću aromu? Da, kada ćemo da jedemo, Vučko? Odmah, Žućko, pronađi nam neke tanjire, na redu je supa. Do vraga, lopovi u kuhinji. Prijatno, Žućko. Hvala, Vučko. Vola, bežite vi, lešinari. Pa šta ćemo sa supom, Vučko? Ješćemo dok bežimo, Žućko. Uš, onaj kuvar je jako opasan, Vučko. Nervozan je od sipanja hrane. Možda bi bolje bilo da se vratimo kući, Vule. Sada, kad smo tako blizu uspeha, Žućko. Ali kako ćemo da uđemo u hotel? Eno odgovora na tvoje pitanje, Žućko. Sve što ide gore mora da ode i dole. A prvo pravilo uspeha kaže da bi došao do vrha, moraš da počneš sa dna, Žućko moj. Da, mesije detektive, ukrali su supu pravo iz kuhinje. Dobro, Pierre, u redu. Sredit ću ih ja. Ovi vuci su stvarno uporni. Bolje da ja njuškam okolo. Eno, hotelskog detektiva, Žućko, da se pravimo zaposleni. Gledaj, dvojica poštenih radnih vukova. Vukova! Idemo ka liftu, Žućko. Pa dobro, vas dvojica, stanite! Stići će nas, Vučko. Biće sve u redu ako lift stigne pre njega. Tonč, ovaj lift ne radi. Stanite, gospodine, stanite! Tužno je, Žućko, veoma tužno. Ne smijem da gledam, Vučko. Sva vrata koja smo do sad probali, bila su zaključana, Vučko. Ne brini, Žućko, vidim jedna otvorena vrata ispred nas. Da, Žućko, to bi moglo da bude to. U pravu si, Vuče, to je to. Uhvatili ste nas, gospodine. Opet ću pravu, Vuče. Dobro, ulazite u lift. Spusti ga u prizemlje i bez izmotavanja. Jer pratim svaki tvoj pokret. Razumeš? Ej, pa idemo gore. A ne dole, kao što sam ti rekao. Zaustavi lift. Razumem, gospodine. Otišao je, Vučko. Odmah će se vratiti, Žućko. Nemoj da brineš. Opet je otišao, Vučko. Da, Žućko, taj momak zaista ide gore dole. Neko tamo gore me ne voli. Pa što da radimo, Vučko? Žućko, ovo je vrt na krovu, pravi seoski raj u srcu velikog grada. Jao, Vučko, pa to je drveće i cveće i čak i bazen.
Tako je, Žučko. Možemo ovdje da se sakrijemo dok ne pronađemo praznu sobu. Stojte mi, Vuci! Vučko, opet nevolje. Da vidite samo kad vas ja dočepam. Ovude, Žučko, brzo ovamo, iz ovog grmlja. Kudi su samo nestali? Juhu! Nas tražite, gospodine. Upećat ću vas ovoga puta, pametnjakovići. Evo stiže zadrti matori, Žučko. A ne! O da, gospodine. Ne, kakav ružan stil. Moram da priznam, šefe, ne mogu da izađem na kraj s ovim poslom. Pošaljite ih što više možete. Eba, hvala, gospodine. Uskoro će moje buke biti završene. Najlepše je odremati posle obilnog ručka, Žučko. Našli smo lepu sobu. Dopada mi se, Vučko, što služe po sobama. Ej, kako je to gužva napolju, Žučko? Ne liči mi na dobro. Dobro mi gore, predajte se, dolazimo po vas. Halo, sobna usluga, pošaljite momka po naš prtljak, napuštamo hotel. Dakle, ovaj Vučko je sjajan gost. Ajde, Žučko, da se spakujemo. Ti Vuci mora da su ovdje negdje. Pozvaću pa sajde da predraže ceo hotel. Dobro, odlično. Ne želimo da vam pobegnu. Vučko, jesmo li sad sigurni? Ne brini, Žučene, ovo bekstvo je u torbi. Pa hajde da krenemo, što brže, Žučko?